krajem prošle nedelje imali smo dve dobre vesti. Dobili smo, zahvaljujući Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo, putnički automobil za korišćenje na terenu u 5 sela, to jest u Privinoj Glavi, Molovinu, Sotu, Bikiću i Berkasovu, tako da će lekar i medicinske sestre koje rade sa njim moći da brže i bolje dođu do pacijenata i da kvalitetnije pružaju zdravstvene usluge. Takođe, krajem prošle nedelje, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja Republike Srbije, dobili smo novo sanitetsko vozilo koje će se koristiti za prevoz pacijenata koji idu na hemodijalizu u opštu bolnicu u Sremskoj Mitrovici, i to je izuzetno značajno zato što je prethodni sanitetsko vozilo bilo izuzetno staro, dotrajalo, tako da su to pacijenti čiji je kvalitet života i onako narušen, tako da ćemo sa te strane malo moći da poboljšamo njihov kvalitet života i bit će im svakako prijatnije da se voze novim vozilom. Što se tiče putničkog automobila, mi smo dobili od Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo oko 1.100.000 dinara za kupovinu putničkog automobila, a što se tiče od saniteta za dijalizu, ja stvarno ne znam koja je vrednost, mi smo dobili, kao i nekoliko domova zdravlja u Srbiji, dobijamo vozilo koje ćemo preuzeti.